Sad idemo, vraćamo se eto selo Vraneša, što biste mi rekli. I imamo prilog o buđenju ovih divnih dama. Svi gledate ono kako izgledaju na ekranu. To je gore nego preba, nedelja i tako dalje. Ajmo. Kako izgledaju ujutru kad ih probudite, a da one to i ne znaju, nisu spremne. Popila sam sve, sinoć. Znači, ne može, još više ženije sam bila. A ja ciču na glavu. Ževila sam se sa sokom od maline. Znaš šta mi se jede? Šta? Kačamak. Kačamak? Neću, ja bi... Uj, neću. Znači, ja bi... Ja sam jedna zna, putera može. Moje putera, ajde, znači to ovaj put. E, meni je ovo super što snimate. Sjedite malo da snimate još. Stavljaj se stvarno da se ne umaraš. Možemo vam prijeti, nastavljamo prijeti. Pa možemo i ne moramo. Lepo se na kameri neće biti sigurno, to tako je uvek. Na kameri je uvek katastrofa. Zašto je život ovako surov i te? Tako da, to je to. Hvala, vraćamo se u studio. Pozdrav za divne gošće u spavaćoj sobi. Nadam se da su prelepe kada ustanu. Prijetno. Pa, devojke, nema velike razlike kad smo svidjeli ovo ujutru bez šminke. Naravno. Kija spava u trenerci plišanoj. Full kača. To je inače pijama, ali okej. Izvini, u plišanoj. Ali inače u tome i izlazim napolje, tako da... Tijena, ti u trenerci? Pa ne spavam u trenerci, ja spavam u majici, nego se nije videlo. A što se nije videlo? Nisi dozvolila? Pa nisam dozvolila, kad sam videla kameru, iskreno iznenadila sam se, ali neprijetno, neprijetno. Da, kao ne. Da, ništa mi nije bilo jasno, tako sam samo rekao, sklonite se. Zar vam nisam rekla da ne volim kad me neko budi? Da, dobro si snašla u toj priči. Okej, Mija, u čemu ti spavaš? Po pidžamici. Nekoj posebno? Da, još nisam nešto seksi, specijalno i ona u majčici, pa pretpostavljam dole ništa. Dole ništa? U majčici i dole ništa. Ja isto, kuće u majici i u gaćicama. A ja obožavam pidžame. Mislim, imam stvarno puno pidžamica i to mi je uglavnom najlepši poklon. Kad me neko pita šta ćeš da ti kupim, ja kažem ja pidžamicu neko, tako da volim to tako te... Mislim, šorčiće leti, a duge te nogice dole. Da, to je lepo.